Hej, ja sam Maša i dobrodošli na Mešan da Beauty. Dobrodošli u još jedan video, hashtag odu pare. Uglavnom, ponovo mi je stiglo jako puno robe sa Rose Gala. Ok, idemo krenuti. Za početak, naručivala sam dosta badića sa... Ja bi rekla sada po slavenski badića, da jako puno ljudi rikava od smijeha kad ja kažem badića. Ali naručila sam si ove bijele, ful je seksi. Vidjet ćemo da li će se šta tu vidjeti kroz njega, ali jako mi se sviđa. Dakle, veže se oko vrata, ovako ide. I ovoga, i lijepo će, mislim da će im biti čak i dobra veličina. Uglavnom, jako je seksi, mislim da kada se pocrni da će jako lijepo izgledati, vidjet ćemo. Zatim sam naručila ove tu šarene tajce, totalno su fora. Onak su tanke, nisu sad neka kvaliteta, definitivno onako više za po doma, onako za negdje ovoga otići, za vježbanje nisu dovoljno kvalitetne, ali onak, totalno, ovo bi voljela Elizabeta, Isuse, sestra Denisa Domjena. Ja zatim jako se veselim ovom, ovo je izgleda onak vjenčanica, u ovom bi se udala onako na nekakvim, na Bora Bori, na nekakvoj pješčanoj plaži, znači prekrasna je. Uglavnom, obući ću vam je pa ćete ju vidjeti. Ovako čipkana bijela, ful je onako lagana i kratka i baš onako kao onak lijepa vjenčanica, ali bit će isto super za fotkanje za ljeto, jako se veselim ovoj. Evo vidite kako je izgleda, jako je slatka i vesela. Ovo mi je onak jedan od najdražih komada. Zatim imamo još jednu haljenicu. I naravno, ovo je sve sa Rose Gala i naravno da ćete svi linkovi svega što sam kupila će vam biti dolje u opisu linka. Zatim imamo ovu tu haljenicu, onako bez rukava na leptiriće. Dolje se ovako širi i još je onak i dolje onako sve više i više leptirića. Kvaliteta je okej, uopće ne znam koji je to materijal. Ali uglavnom jako je slatka i lepršava i onako proljetno, ljetna. Mislim da će izgledati prekrasno. Jej! Zatim imamo još jedne tajice. Isto, totalno su fora zato što ovdje pred kraj imaju ovako... Koda su pokidane, ne znam kako bi vam to opisala. Isto su full su tanke, ne bi vježbala u njima, meni moraju tajice baš biti jako, jako kvalitetan materijal. Ali onako za šetnju, za nekakav lagani jogging će biti super. E sad, imamo trenirku, koja po meni je pidžama, a ne trenirka. Lijepa je, ovo tu je stražnji dio, siva i ima ovako slatke mašnice. Ovako vam izgleda sprijeda, ne sviđa mi se baš materijal, onako je malo... sintetika, ali onako za po doma mi je slatko kad mi netko dođe, da onak sam koliko toliko pristojno obučena. Šta s tebi, nisam ništa kupila, moram ti sad u idućem shoppingu kupnja za budu. Zatim baš mi se činila, znate da ja volim karirane košuljice, ovo mi se baš onako činila slatkom. 3/4 su rukavi i onako je fino, tam negdje do guze ide. Jednak je široka, onak na džins, baš mi se, ovo mi je dosta slatko. Još jedne tajice, ove su mi jako hot, zašto? Zato što imaju ovdje see-through, znači skroz se ovako vidi ovdje koža, dugačke su. I fino su rastezljive, isto kažem, ne bi ih nosila na trening jer su full tanke i nisu ono dry fit. Zatim imamo dugačku haljinu koju vam moram obući. E sad, ona haljina, dakle, ona je ovako, ima srcolik oblik. Jako je teška, ali kužim i zašto. E sad, ovo tu se stavi oko vrata. Pretpostavljam ovako. I ovako, evo ga. Ah. Meni je malo, pošto imam široka ramena, pa je to dosta ovoga usko, ali čak mi se to i
I možete ju sad namiješati kako vam odgovara. Dakle, da li želite da vam ovako skroz, evo ovako imate. Ovdje ispod je znači haljina, a preko su te gore trake, odnosno traka koju vi namješate kako hoćete. Hoćete ovakav izraz, hoćete ovakav ili ga spustiti skroz dolje. Jako je slatka. Ona je skoro skroz do dolje, znači malo je ostalo, ali super. Svečana hajave se jako sviđa i definitivno ću je nositi. E, zatim su mi došle jastučnice Love You More i još jedna jastučnica na kojoj piše Live Simply, Dream Big, Be Grateful, Give Love, Love Loss. Mislim da će mi se ovo super uklopiti. Sad moram vidjeti da li mi ove jastukće ići na ove jastučnice, moram naći. Zadnje su mi došli kistići. Nikad dovoljno kistića za blendanje. Tako da, bit će ok, iskoristili. Ne gledajte mi nokta. Iskoro nemam pojma zašto sam ove uzela. Isto ima neki za blendanje, neki mali. Nemam pojma, evo, iskreno. Koda ih nemam dovoljno. Zatim sam naručila dvije torbe. Jednu smeđu. Nisam baš nešto presretna, loša kvaliteta, tanka koža, ali nemam veliku, recimo, smeđu torbu, pa sam je zato uzela. Uz nju se dobio ovak jedan mali, ne znam što je to, mala torbica. Biće ok, kažem, na neku kombinaciju. I ono što sam si uzela, i što mi baš treba sad ovo tu srce, jer ću snimati video za Valentinovo, kupila sam si ove modlice ili za peći jaja ili za peći palačinke. Nekakve razne, ne znam što je ovo, neki oblak, nemam pojma kaj je ovo, oblak čega. Zatim imamo zvijezdicu, srce i običan krug. I to je bila ta ekipa. Nadam se da vam se sviđa. Ja sam jako zadovoljna sa svima što sam dobila. Tako da, linkovi su dolje u opisu slobodno i vi pogledajte ako želite imati tak neke stvarčice kao ja. Hvala vam na gledanju za broj... Hvala vam na gledanju i ne zaboravite se subscribe-iti na Mission the Beauty. Lajkajte video ako vam se sviđa. I šerajte ga s friendom ako želite. A ja vam za kraj kažem, pusa, pusa!